Dobrodošli na kanal Život Info. Kliknite na subscribe i tako podržite naš rad. Možete i da ga grickate da biste snabdali organizam dragocenim sastojcima. Ali, ako želite da ojačate koren kose, od oraha možete napraviti lekovitu tinkturu. 10 supenih kašika samlevenih oraha sipajte u litar komove rakije. Flašu dobro zatvorite i ostavite 10 dana da stoji na toplom mestu. Ovim rastvorom masirajte koren glave svake večeri po 10 minuta. Kosu posle masiranja obavezno osušite.